Prizime ostaje. Dalila se ne seća Dejana i Filipa cara, ali pati svoje lude provode sa Gringom. Pozdrav za Bubu i Luksa. Marijana Zunić i Dalila Dragović su večerašnje gošće voditeljke Ivane Šopić u emisiji Narod pita. Pre početka emisije dale su izjave za domaće medije. Ko je Gringo? Da li si zaljubljena? Nije otkriveno ništa, nikad nećete otkriti, sve dok ja to ne budem poželela. Ne bih o tome da li sam zaljubljena, srećna sam. To je najvažnije. Ne znam koliko ljudi nije bilo povezano. Što zbog satova, što zbog automobila i patika. Uglavnom, nisam pogodila još ništa, rekla je Dalila. Dalilu su pohvalili zbog izgleda. Za to je zadužena moja Marijana. Hvala. Par nemirnih slomova i izgledat ćete ovako, rekla je Dalila. Kad ćeš u Egipat? U Egipat? Ne idem na te destinacije, stvarno. Mislim ono, ne volim pesak, dodala je Dragojevićka. Kako si se provela na nastupu Ace Lukasa? Ja se uvijek provedem na njegovom nastupu, rekla je Dragojevićka. A na nastupu Bube Korelija tu se tek provedem. Pozdrav za Bubu, istakla je Dalila, i za Lukasa, dodala je Marijana. Da li je bilo poruka sa Bubom poslije nastupa? Hoćete da vam kažem, je puno košta. Bilo je poruka, Buba i ja smo u dobrim odnosima. Mogla bih da pokažem malo nešto, ali ne smijem, nastavila je Dalila. Ira je dala neke naznake da zna ko je tvoj dečko. Ne znam ko je Irma, nimam pojma o kome pričate, dodala je Dalila. Ja se tako zapitam o nekim zadrugarima kada pričam. Ne sećam se nekih i bolje, ubacila se Marijana. Postoji teorija da će se Dejan i ti pomiriti. A ko je tu? Ne znam stvarno o kome pričate. Toliko sam srećna da sam pozaboravljala sve te neke ljude sa kojim sam bila lošeg iskustva i priredila nešto loše. Srećna sam, nemam vremena da se bavim ljudima koji su srećni. Da li glume sreću ili nesreću, nemam pojma. Ali meni je top, rekla je Dalila. Kad će taj razvod? Prezime ostaje. Ja sam razvedena od trenutka kada sam potpisala papire. Čula sam da su od strane njih predati papiri. Kad stigne rješenje, pokazat ću vam ga. Prezime ostaje sve dok ja to budem htjela da stoji tako. Neka bude da je inat. Ako imam kome da ga teram, inat neka vodim kao inat, dodala je Dragojevićka.